ti crpiš zlato, ogromno zlato pitanje, one čukarupeke najviše nalaze se u Evropi. Nemoj da se zanosimo, ta priča o bakru, to piši mač pored. Znači, radi se o velikom zlatu. Druga priča ti je Majdanpek i nalazište zlata ispod same opštine. Zašto oni urušavaju ceo Majdanpek? Zato što se nalazi mnogo zlata ispod opštine u Majdanpeku. I zato hoće da iznose ceo grad i hoće da rasele narod ili dole kod Blagojev kamen ili tamo negdje u pravcu Blizna. Mislim, ova druga strana kad se ide ka Beloj reci i slično. Tu hoće da izmesti narod. Ok, neko će da pobegne, ali ti dobijaš jednu zonu sumraka u centru istočne Srbije. Zbog čega? Zbog zlata. A znaš li šta se dešava kad se povadi svo zlato iz zemlje? Ta zemlja gubi svoju frekvenciju. Nema više onu, ma neće biti dobro ni onoj eliti koja se bude nalazila u tom kraju, hoće ovdje da se sale na Reten, pripremaju Reten za elitu. Neće ni njima biti dobro, jer Reten više neće moći da prime niti da odašira te frekvencije koje šalje. Izvađeno je zlato, izvađen je mineral, izvađeno je ono što ovu zemlju drži u nekoj ravnoteži. O tome, mislim, ja... nemam reč da izgovorim šta sam htjela da izgovorim, tako nešto da izgovorim, ali nije vreme da kažem to. Znači, gubi se sve ono što jednu državu drži u ravnoteži. To ti je srce Srbije, to je istočna Srbija. Ne samo zlato. Gde je zlato? Tu je bakar. Gde je bakar? Tu su minerali. Znaš ti koliko tu minerala ima snažni? Koji se vezuju. To je moja struka, ja je poznajem. To kad nestane ta vibracija, zaboravi, brate, na lepotu Srbije. Ne samo istočne, nego i zapadne, južne i centralne, bilo koje. E to je ono što možemo nazvati zaista genocidom. Ti si bila tamo... Ma ja sam non stop tamo. Dobro, ove slike, šta se konkretno vidi na tim slikama? Joj, sad se ne vidi. Mi se ne znamo dakle počnemo, ćeš od Majdanpeka, ćeš od Borske reke. Ja ne znam odakle da počnem, ja prvo dobijam, strahovito budem uznemirana kada uđem u to mesto, to meni se i sad plaću dok pričam o tome. Dakle, ja, to mesto ima nešto predivno u sebi, ima mnogo toga lepog u sebi, a pritom, ako hoćeš da priđeš to i nekoj reci, evo konkretno, ajde pričam o Majdanpeku. Pek izvire dole kod same Rajkove pećine, to je stvarno izuzetno prisutno. Znači, on ima tu dva neka izvora, ovaj jedan tik uz samu pećinu ide i tu je voda neverovatno čista, lepa, znači, i odatle se vuče voda za piće, za građenje Majdanpeka, verovatno jedan deo okolini. Ta voda se naliva u jedan jezero kod samog pećine, Rajkove pećine. E sad, problem u tome što se ta jezero zaprljalo. Isto je država pre, ne znam da li je prosto pretošle godine dala cifru, sad to sam ja čula od jednog novinara dole iz Majdanpeka, da je dato 4 miliona dolara da se očisti to jezero, a da je očišćen samo jedan minijaturni deo. Mislim da imaš tamo na slikama, ja sam uslikala koji je deo samo očišćen. Znači, ta voda gde se akumulira ta pijaća voda je već delom zaprljana. Postoje cevi unutra toga, ali je pitanje koliko te cevi u stvari ne propuštaju ostale materije iz te vode. I dalje, već kad prođeš Majdanpek i kad kreneš ka onom rudniku, bivšem rudniku zlata, ti nailaziš na jednu katastrofu. Prvo, cevi koje izlaze iz rudnika, to su, otprilike odgovaraju vodovodnim cevima, one su već bakarno naranđaste, stravično naranđaste. Oko njih ide najlon jedan koji je također naranđast i crvena neka tesnost koja se izliva odatle i direktno se uliva u male potočiće koji ulaze u pek. I ima tamo jedan mostić na samoj reci pek gde je voda već potpuno naranđasta. Kamenje je naranđasto, vidjet ćeš u snimku. Znači, tu se više vode je izgubila šum svoj prirodni. Pogledaš okolo u daljini, nigde ptice, nekad se negde i čuje ptica, ma tu se više ni ptica ne čuje. To je strašno. I onda prosto zgroziš se, ne možeš da veruješ, okreneš se na drugu stranu, nemir te hvata, stravičan nemir te hvata. Kao da si došao u neku zonu sumraka. Znači, onda se pogledaš okolo i vidiš, znači vidiš one kamione, vidiš onaj kop ogromni. Znači, ja sam pokušavala jalovište da snimim, nema šanse. Kako su mi rekli, jalovište je obezbeđeno
kao, ne znam, najbolji zatvor na planeti, znači to kamere rade, to, znači zvuk, sve se snima, znači htjela sam da snimim jalovište, da vidim šta se nalazi, htjela sam da izvučem i sliku iz Majdanpeka, znači da mi neko uslika, ljudi nisu smjeli straha ni da mi slikaju to, znači ja sam već bila ono u haosu, daj bilo šta. I to je što se tiče peka, on se dalje kreće, ide ka kuću, on dolazi, prolazi kroz mnogo sela. E sad ovih dana je Majdanpek nešto definitivno izlio sad, da li je to namjerno, da li je to provokativno, da li je to bilo i ne možete nam ništa. Znači to je takvom snagom izlio te prljaštine da je ceo pek postao žut. Taj pek se bre ulivo u Dunav, kod Velikog Gradišta direktno. I preko puta ti je Rumunija. Pazi, a ti znaš gdje se Dunav ide? Pa, ti znaš da mi vučemo pijaću vodu iz Dunava. Znači, mi smo u ozbiljnoj opasnosti da u sebe uvlačimo otrove koje ova ispušta i bakar i ne znam šta još dalje radi. To je što se tiče peka. Znači, on je u katastrofi. E sad samo jedno pitanje, a šta je, zašto je to jalovište tako čuvano? Šta bi moglo da se nalazi tamo? Pa se... Ja ne znam, to su neke silne, ja stvarno ne znam. Ne znam, ali znam da znam dosta ljudi koji rade u Majdanpeku, to je već bilo ono da su počeli da izbjegavaju, da pričaju sa mnom. Ja sam ja molila samo za jednu fotografiju. Samo su rekli, nemoj, molim te, ne radi se samo o gubitku posla, mnogo je gore. Ne smijem da ti uslikam. Takva je priča bila, razumijem, bukvalno sam molila, ili je bilo spuštanje slušalice, neću na tu temu, ako misliš da izgubim pretekst, nemoj više zvati. Znači, bukvalno ne znam o čemu se radi, ali očigledno postoji velika zabrana da se saopšti ili da se prikaže jalovište koje se nalazi u Majdanpeku i isto tako jalovište se nalazi u Boru, što je u Boru mnogo gore situacija, koliko sam čula. U Boru postoji topionica. Znači, ta ruda koja se vadi iz rudnika, topi se u Boru, znači Rijin, kako ga zovu, to je stvari korporacija, on topi rudu na sred Bora. Zbog otrovnosti koju ispušta taj rudnik, ta ruda se topi na samo tri mjesta u svetu. Dva su valjda u Kini i jedno je dole negde u ovim afričkim zemljama, znači i to totalno izdvojeno od ljudi, jer toliko emituje te štetne, ne znam, arsen, mislim da je 20 puta uvećano dozvoljenog. Ti recimo, ja ne znam, ali evo ja te pozivam, znači kao lajka, kao bilo čega da krenemo, ja i te, evo, potičemo od Brestovske banje, to je nekad bilo mjesto za uživanje termalne vode, što i to je Zin kupio. Što bi rekao, sutra ćemo da imamo tamo i kineski meni i kosoke na sve ruke, na sve strane. Znači, ti kad uđeš već u Brestovsku banju, ona je nešto malo iza RTB Bora, znači jedno predivno mjesto sa puno termalnih voda, to je konak Milošev. Znači, ja ne mogu ti opisati, to je jedan deo prirode gdje protiče reka, ti staneš, počinje oči da te peku posle par minuta. Počneš da kašiš, ne može da udišeš vazduh. I onda se vratiš iz RTB Bora i pre ulaska u sam grad Bor ima spuštanje na dole, vodite u Brestovac. To je mjesto Brestovac, za njega se nalazi taj cukar u pek, taj glavni rudnik zlata. Neću kažem ovaj bakar, hoću da kažem zlata zato što su svi zime guzica zinula za zlato. I zato što je cukar u pek trenutno najveće nalazište zlata u Evropi. Prezvan, toliko zlata ima da je to strašno. I to svi meštani okolo znaju. Znači, siđeš na taj Brestovac, otišće još više peku i počinješ da, jednostavno kao da ne možeš da udahneš dovoljno vazduha. Ja to nikad nisam doživala. Ja non stop godinama idem u Bor, u Brestovsku banju, ma uopšte kao generalno u tu okolinu ja ne mogu da dišem. Siđeš i kreneš ka cukaru peku, to je od Brestovca, još možda kilometar, dva jeste, loš je put, i staneš ovako i vidiš ispod samog rudnika, izlazi potok, iz njega izlazi belo siva voda i uliva se u Brestovačku reku. Brestovačka reka je imala nekoliko nama put čista je pijaća je voda, bila drugo mnogo se zlata vadilo iz nje. Treća njegovala je priroda. Jedna ta reka više nije normalna, ona smrdi. Da, a miris je kao sumpor. Ne mogu ti opišem koje snage taj miris. Ja sam to snimala, imaš na snimku. Znači, ja sam bila uznemirena. Vidiš po mom glasu kad sam snimala, znači ja sam se tresla u tom trenutku, ja ne znam što osjećam, ja ne mogu da verujem da se vrši genocid nad prirodom i nad tim ljudima. Kreneš dalje i počneš da vidiš da se raspada zemlja, znači njima su od tih podzemnih miniranja počela da propadaju zemlja. Ta štetna voda im ulazi u bunare.
Ja ne znam šta da... O da, najlakša priča od svega, ta priča me šokirala. To mi je ćerka objasnila, ja sad ne znam da govorim taj naziv. Postoji neki zakon da ako nećeš da prodaš zemlju koju ti država traži da prodaš, oni te ubace u neko na R se zove to, resto, nemam pojma, naći ćeš tamo na internetu kako se zove taj zakon i oduzimaju ti zemlju. Oni su čoveku za ne znam koliko, 2, 3, 5 hektara zemlje nudili 100.000, ne eura, nego dinara. Na zemljištu ispod kog se nalazi zlato, možeš li ti to da veruješ da je njemu to ponuđeno? Znači, taj Kinez kolonizuje kompletnu istočnu Srbiju. Kupio Brestovačku banju, kupio sve hotele, kupio taj rudnik, kupio sad... E, imaš, poslaću ti snimak, znači on je kupio fudbalski klub u Brestovcu. On ide dole ka Metovnici, znači ide dole ka... Kompletno se spušta pri dole ka Zaječaru. I on kupuje jedno po jedno imanje za 3 godine. On će imati celu istočnu Srbiju, on će biti vlasnik istočne Srbije, on će imati Srbiju u Srbiji, Kinu u Srbiji. Kako je počeo da kupuje? I to na bezobrazno, na 100, 200, 300 hiljada. Gdje ti imaš u svetu da se desila okupacija bez jednog opaljenog metka? Ovo je okupacija strane sile nad Srbijom. Pri tom, da bi te naterao da odeš sa tog imanja, on ti truje reku, on ti truje vazduh, on te tera da odeš odatle i onda te natera za bud zašto da daš imanje koje ti je već urušio. Ima još jedna priča koja se odnosi na Slatinu, koja se odnosi, evo će mi sad i na Bor, znači ljudi nisu sigurni da li je Bor ili Slatina, da ti kažem šta sam doživjela. Ja sam doživjela da me zaustavila ekipa milicionera, neću kažem mesto, ne želim ljudi da stavim u problem, da ne provere odakle je, i pregledali su mi dokument. U stvari zaboravila sam da upalim svetla i zaustavili su me. Panduri su počeli da zaustavljaju prolaznike i da pričaju o tome da je Slatina prodata, da se čisti, da se ljudi iseljavaju. Slatina je navična sada ruševine, klizišta velika, trovanje vode, trovanje vazduha, to ti kažem šta se dešava, to je posledica rudnika, da čiste Slatinu, odnosno hoće da isele, da bi naselili do kraja godine, treba da stigne 10.000 Kineza, od toga su 2.000 teških zarobljenika. 10.000 Kineza, pa tako je Kosovo počelo. Tako je krenulo, 10.000 ljudi je stiglo na Kosovo, sad ne možemo da ih isteramo. No oni dolaze u centralnu, u centar Srbije, u istočnu Srbiju dolaze, Kinezi. Evo ti dođe ovdje u Batinicu, Staru Pazu, iznajmili ste jednu kuću koja ima 100 kvadrata, ne, 80 kvadrata ima, znači ima neke 4 sobe. U toj kući živi 80 Kineza. Pre 2 nedelje su se pobili, intervenisala je milicija, čovjek je izletao, pandur izletao iznutra i nije mogo smada da uđe. Oni spavaju, otac se jebe sa majkom, dete mu spava pored njega, tamo mu je neprijatelj. Alo bre, to geni naši ne mogu da podnesu. Ja sam još uvijek uznemirena, mislim da ti pričam ovo, zamisli kakva je situacija na terenu. To su ti moji neki kratki utisci odata, ja stvarno ne znam. Ja sam ti u principu samo običan građan i zamisli da sam radila neko istraživanje, da imam neku vlast. Ja nemam pojma, bi već bilo u zatvoru.